Ukupan broj zahteva građana upućen kol centru, koje su nadležnosti javno-komunalnog preduzeća Komunalac je 13. Ovog puta najveći broj zahteva se odnosi na čišćenje snega, ukupno 10. U poslednjih 15 dana zimska služba tog preduzeća iskoristila je 136 tona soli i 236 tona rizle kako bi se sa puteva, ali i ulica uklonio sneg. U ovom izveštenom periodu iz domaćinstava sa područja opštine Inđije odneto je 408 tona smeća, 10,6 tona PET ambalaže i 8 tona papira. Prema rečima direktora Komunalca Slavka Povače, prihod gradske pijace u 2010. godini je oko 8 miliona dinara, što je gotovo 2 miliona manje nego u 2009. godini. Posle dvonedeljnog izveštaja javnog komunalnog preduzeća Komunalac, na dnevnom redu analize funkcionisanja sistema 48 bio je izveštaj lokalnog distributera gasa, odnosno javnog preduzeća Ingas. Prema rečima referenta za odnose s javnošću Ingasa Marijana Milakovića, u ovom izveštajnom periodu zabeleženo je povećanje potrošnje prirodnog gasa i to za gotovo 3 miliona kubika. Zamenik predsednika Siniša Filipović je nakon te informacije reagovao i pitao direktora Ingasa Željka Trbovića kakav je kvalitet gasa i da li je možda razlog povećanja potrošnje loš kvalitet prirodnog gasa koji je distribuiran potrošačima. Prvi čovjek lokalnog distributera gasa Željko Trbović saopštio zameniku Filipoviću da je i on to pitanje postavio nadležnim u Srbija gasu i da su mu oni rekli da je u poslednjih mjesec dana građanima Srbije pored ruskog distribuiran i srpski gas koji je nešto lošije kvaliteta. Javno preduzeće Ingas i dalje ima velika potraživanja koja iznose 88 miliona dinara. Od tog domaćinstva na području opštine duguju oko 14 miliona, dok su najveći dužnici budžetski korisnici, čiji dug iznosi 44 miliona dinara. Posle dvonedeljnih izveštaja javnih preduzeća Komunalac i Ingas, na dnevnom redu redovnog sastanka analize funkcionisanja sistema 48, bio je izveštaj načelnika opštinske uprave. Ukupan broj zahteva građana upućen kol centru koji su u nadležnosti uprave je 8. Najveći broj zahteva se i ovog puta odnosio na deljenje za inspekcijske poslove, odnosno komunalnu inspekciju. Prilikom izveštaja načelnika opštinske uprave moglo se između ostalog čuti da je u 2010. odeljenje za utvrđivanje i naplatu javnih prihoda naplatilo oko 244 miliona dinara. Nakon predatih izveštaja Komunalca, Ingasa i opštinske uprave, zamenik predsednika opštine Inđija Siniša Filipović donaje obavezujuće zaključke. Tako se Komunalac obavezuje da u roku od 8 dana prekreči fasade, što je bio jedan od prethodnih zaključaka koji nije realizovan. Isto preduzeće u obavezi da na svakih 8 dana izvesti o stanju prohodnosti na području opštine Inđija. Odeljenje za inspekcijske poslove je obavezi da kontroliše sprovođenje opštinske odluke o čišćenju trotoara. Naime, građani Inđije, ali i vlasnici lokala, su opštinskom odlukom dužni da ispred svojih objekata i kuća očiste sneg sa trotoara. Isto odeljenje je u obavezi da pripremi plan i program uređenja rigola, odnosno kanala na području opštine Inđija. Naredni sastanak analize funkcionisanja sistema 48 zakazan je za sledeći petak.